Jeste li što ima što se radi, ja sam Vika Skala Juka. To smo došli u novi video. Ne smijem puno da snimam, da vozim i da snimam, ali smijem zato da streamam moj unuk je Đole. Egzona, pozdrav ekipu. Idem ljudi, znate šta danas radim? Idem da jedem McDonald's, nisam jeo dugo, ali ima neka nova fora, pošto Egzona ima aplikaciju. Ićemo tamo i bukvalno staviš neki kod sa nekih proizvoda, brate. I Burazeru, mnogo dobra fora ta, uzmeš neki taj kod i brate staviš i možda osvojiš 100.000 eura, ima dosta dobrih nagrada i pošto ja volim to ta neka izvlačenja, Egzona ima aplikaciju, ićemo da vidimo šta je to. Ovo nemojte pomisliti sigurno da je neki sponzorski klip, idem ja okušat ćemo sreću, nadam se da to nije haram, Egzona. Ja mislim da jeste, nemam pojma. Jel haram to? Mislim da jeste, ne znam. Nije, ti si... Mislim da jeste, ne znam. To je nagradna igra da te izvuku, ti si platio da jedeš, ti si dobio da jedeš. Ovo dobijaš džaba. Morat ćemo nekog pitat hođu jel to haram ili halal. Ali prvo idemo malo okrenut ga. Imamo 80 km do Bad Säckingena. Ali čekaj, mi od Bad Säckingen, znaš zašto idemo ljudi? Zato što, pričam tiho zašto Salihi spava. Ista osip cikšac. Kak se zove, idemo u Bad Säckingen zašto moram kupiti one... Za moju električnu cigaretu samo tamo ima tog određenog neke baterijice i bukvalno prejeftin, pomozi mi reći, likvid za električnu cigaru. Tako da svejedno sam morao ići tamo, taj ima shop gdje to sve kupujem, nabavljam jeftino, tako da idemo put Bad Säckingen. Napolju je livada i cvijeće, ko izađe kajati se neće. Evo ga ljudi. Imamo još 15 km. To mjesto do kojeg mi idemo je zapravo 60 kusur km, znači s Bad Säckingen. Eto, ima dosta ljudi koji me prate iz Bad Säckingena. Ali onda ćemo mi produžiti u Murg, jedan mali gradić, tamo je taj shop. Dump shop, što se zove. Tamo ćemo da kupimo te stvari, ali o tom potom. Sad ja trebam... Mrzim ove, kako se zovu, kružne tokove sa duplim izlazima, to mi je najgore. Moraš uvijek četvere oči otvoriti, ja vozim školski vozim, baš školski i zbog tog ljudi ne poštuju ta pravila, razumiješ? I samo ako se malo zamisliš i ne paziš možda nadrljaš, razumiješ? I uvijek koristim tempomat. Tempomat koristim recimo i ovdje, znači na ulici od 70 i na ulici od 30 i tako dalje. Evo sad recimo idem više od 70 zato što mi laže tempomat, u svakog auta laže tahometar, odnosno brzinomjer u svakog auta. Stop. A? Noj. Ovo je dobro, da malo ljudi vide i vožnje malo, znaš. Ovo je skretanje za Bad Säckingen, tamo je, ja mislim, Rheinfelden. Tamo iza, bukvalno tamo iza što vidite, ali ne vidi se taj horizont, to vam je kak zove ova Švajcarska. Kakve su registracije od Säckingena? Kao Zek, kao neka vreća. Bad Säckingen, Bad Vrećingen. Zak je vreća, a Zeke kao više vreća. Razumiješ čepovi? I ovdje je počela mala kišica, međutim temperatura je 8 stepeni, ne kontam for. Italijanski restoran, mora da je provalica. Nemoj mi više Italije, od kak sam bio ja u Italiji, one zajebancije. Ne mogu više. Vjetrobransko staklo.
evo ga, zapravo potrošio je 84 km potrošio prosjeka 6,6 litara, što je dobro sa 19 gumama. Ima samo kuće. Kuće su dobre, vidiš, imaju krovove i to. Imaju grijanje, 100% ove kuće imaju grijanje, moje mišljenje. What the fuck, bro? Šta ti je? Ne znam, Bože, šta mi je? Samo Bosne da mi je. Aha! Vidiš, ovdje ima pahulja. Tu isto more. Ja i Zona smo inače volimo ovakve izlete. Mi smo konstantno na autoputu. Sjećam se kad sam ja imao 1.9, onaj turbo dizel auto. Da. Ja završim stream u 2 i onda kak zove idemo ja i Zona od 2 do 4-5 ujutru. Ona jede nešto, kupimo nešto, jede nešto, ljupa i pričamo tako i vozimo se po onim selima. Pređemo po 200-300 km po onim planinama, selima i onim zebancijama. Bude onako top priča. Sad smije ovdje da se razguli. Inače zapravo ja sam ovo auto kupio ovdje bukvalno. Morao sam snimam basa. Šta si? Zato sam prostao. Inače ja sam ovo auto kupio ovdje u Bad Säckingenu. Znate, ovo je predsjedničko auto. Pogledajte ovo. Šta sjediš malo. Predsjednice pažnje, ima blica ovdje. Ima blica, ali vozi 70. Dobro, samo te podsjetim. Ne možeš me podsjećat, vozim po ograničenju. Šta me imaš podsjećat kad vozim po ograničenju? Čak više i na autoputu ne vozim više od 120-130 ljudi. Zato što nije to ljudi. Nije to. Malo je zajebano ljudi to. Te brzine i to, druže. Znaš ti šta ti moraš uraditi, koliko možeš zakočiti na 120? Hajde zakočiti na 160-170. Kurac ćeš zakočiti. Vidiš, ovaj misli da ima prednost, ali ne ima prednost. Ja imam prednost, vidiš mi znaka. Ali ne misli on ništa. Evo ovdje je 70, može da se vozi prekriženo. Mora da se upale ovi vjetrobrani. Šta? Kako se zove? Evo vidiš ti ovo kretena. Pa čekaj, kišni su uslovi, ne može se voziti toliko. Znači moraš voziti 70. I šta je dobio s tim? Ne, stoja se ovdje može voziti zbog toga. I šta Ja ljudi, bih ovo je sad dosadno. ovdje. Evo u Tediju. Ajmo, šlibes. Snimaj Teddy. To je super. To je meni ovo, ja bi svugdje sad krene. Eto vidiš, pokušavam Bogam samo na srpskom da pričam, ali ne mogu, ne uspijem. Allaha mi, moram ja nešto da mešam, nemam pojma ni sama. Mi bi imali problem da ti ne znaš njemački. Zašto? Zato što ja to mnogo mešam. Ja puno puta tebi objašnjavam stvar na njemačkom. Da. Ja zapravo ne znam ni njemački kako treba. Moj njemački je stao Pa i da moj. se razvija prije 2 Mi godine. smo baš. Prije 2-3 godine mi je stao. Ja niti znam albanski kako treba, ni srpski ni njemački. Iskreno. Jedan nedostatak ovog auta, a to je da ne možeš tempomat paliti ispod 30 na sat. Ja onda moram kočiti, sad ga moram balansirati s gasom na 25 ko što. To me mnogo nervira, brate. A šta da mu radi? A gdje je ta radnja što mi moramo baš? Pa u Bad Säckingenu. A ova je druga u Murgu. A ti si od Paje drug, a ja sam... Šta, čekaj bre. A? Gdje je ta radnja gdje mi moramo? Prvo idemo u McDonald's. Ok, da sad biš verstanden. Pa onda idemo u Murg. A, ta radnja je u Morgu. U Murgu. U Morge. Još smo mi došli daleko jer smo i mi glupi. Što? Mislim, nismo glupi, ali to što moraš da kupiš možeš samo ovdje, jel da? Da, to je fora. Da. Ok. Evo ga, došli smo ljudi u Bad Säckingen. Tu je McDonald's, ovdje se skreće. Opa, ovo sam se zajebao. Viken. Zato što sam trebao vam da skrenem, a ja krenuo vam. Smo u... Što imam nebitke strest? Nego, brate, šta je ovo? Kakav je ovo gužva? Ovdje si imao jedan, ovdje se richtig blöd. Tik. Ja. Ok.
To je sve dobro, evo sad je cuna. Tuossa auto entä dio? Da. Ljudi, stigli smo u ovaj McDonald's. A onda imamo još, u Jevotu vidiš 1,2 km je centar odavde. Joj, nogice mu nisi pokrio. Čali. Nogiće! Ajde, prelazi ovdje pješački. Pogledaj vamo, desno i gore. Ma boli me briga. Pitaću ih, ali neću nikad. Vidi bre, šta je ovo? Baš ih ima. Vidi. Jesmo bre, ali bilo prazno. Previše je Boga. Šta je danas ovo? Subota, eto šta je? Ništa, hajmo mi odavde, pa idemo. U Rheinfelden ima. U Rheinfelden, još gore će biti. Ne, ima 2 sprata. Ne može, brate, ovo je previše naroda, gledajte ovo, brate. Dobrodošli u Bricingen. Ništa, Salehe, nećeš piti mlijeka od mame što je McDonald'som nahranjena. Što je rekao tvoja majka naša kad je bila tvoja Evo majka. ti, samo jednom stisneš i on krene. Vidite, ovako uzmete, zategnete ga. Vidiš, ko da vežem konja. Došli smo džaba u Bad Säckingen, ali svejedno moramo proći kroz Bad Säckingen. Svejedno moramo proći kroz Bad Säckingen da... Mater, ovo je parkirao na milimetar. Jebi ga. Kobam ga kaj jebe mati. Halo Charlie, mama šta? Halo Viva. To je to, ljudi, idemo do Murga. Evo ga, ne može se voziti više. Jako je velika kiša, vraćamo se, idemo u Bad Krozingen. Kupio sam ove stvari za, kako se zove, za električnu cigaru. Malo Salih iza pravi lom. Uglavnom kiša je opasna. Ovo nije ništa što je bilo sad tamo, nismo baš bukvalno mogao si voziti maksimalno, max 100 na sat. Sad sam ga malo stisnuo. I evo mu potrošnje u 137 km, znači 6,3 litre. Ne znam da li se vidi. Ima i onboard kompjuter. Tu 6,6 litara je potrošio u zadnjih prosjeku, zadnjih 6189 km. Znači ovo auto uopšte nije potrošno, realno. Ovo mogu da resetiram, ali sad ću resetirat, koga boli briga. Tako da idemo za Bad Krozingen. Aufstieg, Fahrt Richtung rechts. Dobrodošli u McDonald's. Dobro. Vi haben hier Lidl-Kammer again. Evo ga, ljudi, to je taj McDonald's kod njega nikad nema gužve. Ima u McDonald'su onome, kak se zove, pomozi mi reći, X-zona. Säckingen oder Mülheim. Ma ne bre, u Mülheimu ima McDonald's, ali je užas. Bukvalno užas. Nadam se da sam dobro stao. Uglavnom, to je to, ljudi. Idemo igrat Monopol McDonald'ski. Moj viški sonski. Ide kako će da gleda tamo. Vijuška gdje ide. Jesse! Vidi kak smije, vidi. Fuck je vinen, ovo moramo izabrat. I ovo je sve, nice. Čekaj, šta ćemo uzeti? Ićemo burger. Okej. Ja ću onaj Big Tasty Bacon, to je haram. Kako biješe onaj se zvao? Big Mac, da. Ali taj nema. Ja, als Menü 6-mal Gewinnchancen. Doppelpack. Ovdje imaš samo glaviš. Vidiš gdje ti je ovo Gewinnchance. Okay, das mache ich dann hier. Und dann Pommes frites groß. Zweite Beilage, Cola, gell? Ja. Cola normal. Cola mit 3 Cola normal. To, hoćemo ova cvaj. Najbolje ova cvaj.
Und dann extra noch was bestellen. Verstehst du? Ja. Also die zwei. Zweimal das gleiche. Genau. Zur Bestellung geht's füge. To je 19 eura. To je sad meni. Hoćeš, haj sad peđaš. Ovo radi ko da ću uzeti ja jedno. Imamo sad, znaš koliko ovih kodova? Cheeseburger, Ja volim chicken Niggi burger. Ben. Genau. Morat ćeš uzeti jedan što je možda McCrispy. Ma uzeo ovo jedan normalan. Ma ja. Chicken burger. Ja. Okay. Nur einzeln. 30 euro. Ekstra, to je to. A sad nije nisi pitao šta se jede. Ovo uvijek ljudi. Ako to stvarno njima ide, daj Bože. Evo ga ljudi. Znači sad ćemo da pobjedimo sve živo. Nema više ovih, kak zove, nema više slamki. Eisapfeltasche. Znači ovdje skinete kod i zalijepite ga. Sad ćemo odmah probati. Znači skinem kod. BJ N6 TNP. Jetzt sei los. Ne seri. Gratis kola ili pomes. Dobro. Idemo prvo jest pa ćemo onda kodove otvarati. Ajde. Nakon vajnije. Ajde. Još jednu ćemo od Exone. S pomesa. LRG 6 MR 7 KJH 7 KJH. Cak. Evo, Exona, dobila si Münchner Straße, toll. Eine neue Straße ist deine Sammlung. Alle To ti Straßen. kao oni Pokemoni, da tražiš nešto i da ubaciš. Ja sam pojeo. Ovaj burger, ne znam ni kak se zove, njega bolje od Big Maca 10 puta. Skidam ovo s kole, pa ćemo igrat sad. Ovdje više odlijepi se. Royal Dugla, L 3 B L R ne bre L R J N L G G J N L G G. Opa, idemo. Šta ima sve? Može da se dobije auto, može. A, Seri? ti imaš sreći nego ja onaj dan. Ein chicken od cheeseburger gratis, to je super. Znači može da se dobije kombi, može da se dobije Audi, može da se dobije Serdrmex i roštilj isto, PlayStation kurac. Sve može. Šta misliš, jel ovi igraju ovi igrači Exona? MP Iskreno ne verujem. 6B 49 H KL. Ja sam dobio do sad besplatne stvari. Opa. 100 ekstra punkte. Dobro je to. To je dobro. Možeš da se ove punkte koriste kasnije. Imamo još Kola im je katastrofa. Kola im je super, za sad. TVJB TVJ 7 L 33 4T. Jetzt einlösen. Sto ekstra punkte. Sve? To se pretvori, onda možeš kafu ili nešto uzeti gratis. Da. XQQ H9 3J. Evo sad auta Exona. 3J F. Evo auta Exona. Evo za tebe auta, ovog Audija ovdje. I koliko imam punkta, imam 200 Aber das war doch irgendwas. Hast du nicht gesagt, irgendwas mit Chicken Burger, Hamburger?
Evo ga. Kuponi, 1 cheeseburger, milkshake, Kaffee mal oder heiße Apfeltasche, 1 Euro, das ist Coupon. Willst du noch was essen? Nein. Ajmo odjepivat kodove od ljudi, možda oni ne. Znaš, gledat ćemo kad bacaju, znaš, pa ćemo igrat. Može mi sad čuvaj. Eto ljudi, ali ja mislim da to nije haram, jer smo mi platili i jeli. A nagradna igra dolazi uz to, ti ne plaćaš nagradu igru. Ja mislim da jeste haram, ne znam. Ne bi trebao biti to haram, iskreno. Ne znajem. Bilo bi dobro da imaju čačkalce neke. Bilo bi dobro, ti nemaš rupe između zuba, onda ti ne treba. Nimam ja rupu između zuba, nego ja imam... Ja nemam zuba. Rupe u zubu? Ne, Dok ja imam. ja nemam zuba. Sve je crno, ništa ne vidim. Ali smo napravili 180 km za skoro dž. Dobro, kupio sam one stvari. Što mi trebaju za električnu cigaretu. Vidimo se ljudi, dobili smo určinu. Ovo. Čitav dan smo se radovali da dobijemo nešto. Neki Audi, neki kombi. Kombi bi bio dobar. Da. Onda bi morali da napravimo žive. Onda bi morali kao... Jedan mi je lik napisao na komentar, slušaj Egzona. Jedan mi je lik napisao na komentar, brate, kaže, ti si to auto uzeo bez garancije, za eksport, bez servisske knjige, otiđi, kaže, ti to vidi, da oni nisu njemu pogasili, da on nema nikakvu grešku, da mu ugasi mogućnost da on pokazuje greške. Ja njemu napisao, čekaj što da napišem, da sam mu napisao. Jer to ne može, kako auto ide. Može. Čekaj, ja mu napišem, to isto da si rekao, vidiš ovi u bolnici pogasili čovjeku da se vidi da li je živ ili nije, pogasili mu da mu se ne vidi da li mu bubrezi rade ili da li čuje i da vidi da li mu srce kuca. Taj čovjek hoda, jede i pije i spava, ali prevaranti pogasili da ne vidimo da je umro. Kontaš? Also ist verstanden? Ich hab ganz verstanden, aber ich finde das nicht lustig. Razmišljam da li da uzmem noch eine Apfeltasche. Wird zu viel, wir haben Torte zu Hause. Imamo tortu ljudi kući, betonsku. Oj, što sam... Šta? Tortu imamo kući, betonsku. Tamo htjela da pohvalim svoju Pa tortu. kao betonska, kao kontaš. Pa šta, betonska je da mene ružno. Ne bre, beton je kao, pa i vi govorite katastrofa za stvari koje su dobre. Pa kao vi gdje budeš, možeš da kažeš gdje si ili gdje živi, gdje budeš. Tu budem, sedim. Ljudi, vidimo se, idemo kući, najeli smo se previše, počeli smo halucinirati od volko kalorija, ajde, čao. Evo ga ljudi, nećemo ići autoputom, bez veze, znači dok izađem na autoput treba mi 5 km i onda opet dok se vratim u Mülheim 5 km idemo ovom, što se kaže, Landstraße običnom. Eto tako, otvorili smo, išli smo nešto, tražili smo. Čudan vlog, lijep, nekako muđinski vlog. Kao da je muđa snimao. Hvala vam zaista svima što pratite kanal. Iako ponekad kontent nije toliko zanimljiv, ali ja se potrudim uvijek da donesem neki kontent. Malo provučem kojeg sponzora, zaradim koju paru, no, na račun vas. Šalim se. Vidimo se. Čekaj, upalim ovo svjetlo gore i da vam kažem. Ja sam Juka s kanala Juka, a ovo je bio vlog neki navrat na nos, ali hvala Bogu sve je fino bilo i bilo nam je lijepo, prošli smo 188 km. Ćao ljudi!